dan, dragi gledalci. Danas razgovaramo sa čovjekom koji se može opisati na mnogo načina. Kao doktor nauka. Kao profesor na doktorskim studijama na fizičkom fakultetu. Kao bivši učenik matematičke gimnazije i olimpijac. Kao svetski putnik. Kao pisac radova za vodeće međunarodne naučne časopise. Kao dobitnik mnogih nagrada za doprinos u oblasti nauke i kao profesor u matematičkoj gimnaziji. Danas razgovaramo sa Branislavom Cvetkovićem. Dobrodošli profesore u naš studij. Bolje vas našli. Hvala vam na pozivu. Hvala vama što ste došli. Kako bismo bliže objasnili sva ova zvanja vaša koja sam spomenula, krenimo ovako. Da li se sjećate perioda kada ste vi bili u matematičkoj gimnaziji? Kako da ne. To mi je jedan od najlepših perioda u životu. To mogu stvarno da vam kažem. Znači, ja sam upisao matematičku gimnaziju 94. godine. I išao sam do 98. godine. I sad to je bilo jedno stvarno vreme izazovno na svaki način. Rat, sankcije, pa onda neko kratko zatišje, pa demonstracije, pa opet ta atmosfera, baš kad sam završio školu koja je bila, kad je počeo rat na Kosovu, kad smo otprilike shvatili da će biti bombardovanje i sve ono što je usledilo, a škola vam je bila kao jedna oaza, potpuno izdvojena od tog sveta koji je oko nas, tih promjena burni koje su se dešavale. Prosto mi smo tu bili u školi, a spoljni svet je proticao kao jedna pokretna traka pored nas. I bilo je zaista mnogo lepo. Posebno se sećam entuzijazma naših profesora. Neki su doskoro predavali u našoj školi. Tu je bio, analizu nam je predavao Srđan Ognjanović, fiziku nam je predavala Nataša Čaluković, znači oni su relativno skoro otišli u penziju. A najveći zaljubljenik, to moram da kažem, je bio profesor geometrije, Milan Mitrović. Za njega znam da je sad negde u Sloveniji, tamo u njihovoj matematičnoj gimnaziji. Ta ljubav s kojom je on nama predavao geometriju, ja nikada nisam sreo čoveka sa većim entuzijazmom nego što je bio on to dobar. I bili su neki koje sada više i nisu među živima, recimo profesor Cvetković iz Enge, koji je predavao engleski jezik. On mi je ostao prosto u sećanju kao najveći gospodin koga sam ikada u životu upoznao. Sav je bio na note, a engleski je govorio fenomenalno. Čak je i proveo i neko vreme, mi se čini, u Londonu i to u nekom finom delu grada, da li je čak na Mayfairu proveo neki period života. A malo sada ima profesora koji su meni predavali. Recimo, Jasmina Stošić mi je predavala biologiju. Ona je jedna od retkih koja je iz tog vremena ostala. I vi se tako krećete stazom matematike i fizike, otišli ste na dve olimpijade iz matematike i iz fizike po jednom, možete vam kažete nešto? Da, pa ja sam imao sreću da olimpijada iz matematike bude u Argentini 97. a olimpijada iz fizike 98. na Islandu, tako da sam stvarno imao divnu kombinaciju putovanja. Prosto to je jedan doživljaj veliki bio stvarno, pogotovo ta prva olimpijada iz matematike na kojoj sam bio i nivo na kome je taj događaj bio organizovan. Nas je recimo tamo u Mar del Plata dočekala neka operska pevačica na tom otvaranju koja je specijalno snimila ariju za olimpijadu. Vodili su nas Pavlo Mladenović sa matematičkog fakulteta i nažalost nedavno preminuli profesor Tošić iz Novog Sada. On je bio dio. Profesor Tošić je na mene ostavio mnogo veći utisak tokom te olimpijade, pogotovo što je on govorio španski i onda se najbolje snalazio u nekoliko reči smo od njega uspeli da naučimo. Ta olimpijada stvarno i što se tiče nivoa organizacije i svega mi je ostala baš u jednom lepom sećanju. I prilika da se vidi Argentina. Mar del Plata to je grad, mislim da je 400 km južno od Buenos Airesa i već na plaži Atlantskog okeana možete vidjeti pingvine. A vodili su nas i u jedno mesto koje je u Pampi, jedno dva sata vožnje možda od Mar del Plate, mislim da se zvalo Balcarce, tamo je rođen, ali ne znam da li vi za njega znate, to je neki čuveni argentinski vozač, Formule Fangio se zvao. I on je bio popularan još u vreme mojih roditelja i pre toga, tako da bio je muzej posvećen njemu, a Buenos Airesa se jako slabo sećam, jer smo proveli možda samo jedan ili dva dana. Island je zemlja stvarno koju bih volao ponovo da vidim. To je fantastično. Tu imate gejzire, glečere, prosto pejzaže koji se menjaju od nečega što podsjeća na buđavi mesec. Bukvalno tako izgleda. Neki sivo kamenje i ništa oko nekih vulkana, pa do prelepih zelenih livada sa moćnim rekama gde žive lososi od 20 kg i tako. A samo, šta je meni bio najveći doživljaj na Islandu, ta olimpijada iz fizike, je noć, koja je potpuno bela. Znači, tada u junu mesecu tamo nije padao mrak. Sunce zađe u 2, izađe u 2:30. A na svim prozorima se nalaze specijalne crne zavese kako biste mogli da spavate zapravo. Tako da,
taj doživljaj belih noći sam imao posle kad sam bio jednom u Petrogradu i sve, ali ne baš tako kao na Islandu. Opet tamo bude neki period mraka, ovde mraka uopšte nema. Znači imali ste prilike da tamo i obilazite te... Kako da ne? Znači sama ta olimpijada se sastoji od toga što vi radite zadatke, uradite što uradite, to su neka dva dana koja su vam radna. Imate naravno i period kada vi sa svojim tim liderima upoređujete rezultate. Iz fizike je to, moram da vam kažem, drugačije nego iz matematike. U smislu da tim lideri iz fizike donesu kopije vaših zadataka, mnogo više obrate pažnju na ono što ste vi uradili i imaju razumevanje za sve vaše greške koje bi eventualno kasnije kod te moderacije sa oficijalnim pregledačima mogli da im ukažu i da vam izvuku maksimalan broj poena. A iz matematike me čak iznenadilo da su oni naše maltene strožnije to pregledali nego ova međunarodna komisija. Otprilike da su oni pregledali imali vi manje poena, evo to je neki moj lični utisak, a to vam je inače tako. A znamo da ste sve od tog perioda pa do danas veliki period svog života posvetili fizici. Kako je sve to krenulo nekako? Kako ste se opredelili baš za to? Evo ovako, ja sam imao izvanrednog nastavnika fizike u osnovnoj školi. To je bio stvarno čovjek koji je završio u to vreme samo onu višu školu. Tada je to moglo, znači sa višom pedagoškom školom da se predaje. A od prvog časa me je stvarno očarao taj njegov pristup, ovaj rad, meni se to prosto dopalo i počeo sam da se takmičim iz fizike, iz matematike nisam imao naročitih uspeha, tek možda negde na kraju osnovne škole, u osnovnom razredu sam počeo ozbiljnije da radim matematiku, a najviše zbog toga što mi je nedostajala matematika da radim zadatke iz fizike, pa sam onda i nju nekako zavolao uz to. A da niste fizičar, šta biste bili? Pa ja svakako, matematika mi je drugi izbor. Čak sam se u nekom trenutku i dvomio da li da upišem fiziku ili matematiku ili oba. I onda sam shvatio da je bolje izabrati samo jedan fakultet, jer na kraju čovjek mora za jedno da se opredeli. A sad, da tera dva fakulteta, to je jako naporno, a ako ga nešto iz matematike interesu, to može da nauči nezavisno od fakulteta. 2002. godine ste diplomirali na fizičkom fakultetu na smjeru teorijska i eksperimentalna fizika sa prosečnom ocenom 10. Šta je u najvećoj meri doprinelo ovom velikom uspehu i takvim rezultatima? Matematička gimnazija, to moram da vam kažem. Ja recimo prvu godinu fakulteta to sam sve znao. Tu bukvalno nešto malo iz matematike, to analizu što sam učio, sve ostalo sam tek. Prvi ozbiljniji predmet na fizici je bio teorijska mehanika, a to vam je tek drugi semestar druge godine kad sam morao nešto iz fizike da počnem da učim. Tako da ovo što se u našoj školi nauči predstavlja jednu izvanrednu osnovu. I kad imate takvu startnu osnovu, onda vam je lako da imate dobre ocjene. I onda ste magistrirali 2005. godine i odlučujete se da krenete vašu doktorsku disertaciju. Bila vaša tema, doktor? Pa ja sam odmah, znači već sa magistarskom tezom počeo da se bavim teorijom gravitacije. To mi se prosto dopalo, a opet mogu da vam kažem da je nekako gravitacija je savremena teorija, Einsteinova teorija, jedna geometrijska teorija prostovremena. I opet moram da se vratim na tog profesora Mitrovića, na njegovu geometriju, na izometrijske transformacije koje on nas naučio i da sam u toj gravitaciji prepoznao neku vezu sa onim što sam još u srednjoj školi zavolao. I to mi je bilo neko jasno opredeljenje i kasnije sam nastavio da se bavim gravitacijom u stvari. Znači, gravitacijom u smislu to su savremene teorije koje su Einsteinove i da kažemo post-Einsteinove. Da, a možete nam kažete neki deo onoga što se bavite našom gravitacijom? Mogu. Znači ja se bavim uglavnom teorijama gravitacije koje se bave jednom malo opštijom geometrijom nego što je Riemannova geometrija. Riemannova geometrija to je geometrija u zakrivljenom prostoru. A ja se bavim teorijama koje su još malo opštije od toga gde prostor osim krivine posjeduje i torziju. Znači on je ne samo što je zakrivljen, nego je malo i uvrnut. Eto tako. A šta su to krivina i torzija kao neki, kako možemo da ih najlakše interpretiramo? Ako imate neki vektor, pa ga pomerate paralelno samom sebi i vratite se u tu tačku od koje ste pošli. Ako se vektor koji ste dobili paralelnim prenosom duž zatvorene putanje ne poklopi sa onim početnim, imate kriv prostor. Zakrivljen prostor. A uvrnut prostor je ako imate jedan paralelogram, pa
praktično imate dva vektora, pa paralelno pomerate jedan duž drugog da vam se taj paralelogram neće zatvoriti. Eto, to je neka geometrijska, najjednostavnija interpretacija krivine i torzije. Ali ta interpretacija gravitacije je veoma zgodna zato što je ona blisko povezana sa takozvanom lokalnom simetrijom ili, kako matematičari to vole da kažu, rasnojni prostori, koja leži u osnovi ujedinjenja interakcija koja srećemo u prirodi. Jer mi u prirodi srećemo četiri fundamentalne interakcije, gravitacionu, elektromagnetnu, jaku i slabu nuklearnu. Do sad smo uspeli da ujedinimo u standardni model slabu i elektromagnetnu interakciju, jaka je isto tu negde blizu, zajedno s njima, a gravitacija se opire tom okviru. I sam fizičara, barem poslednjih pola veka, verovatno ima, više, je da nekako uklope gravitaciju tako da dobijemo jedinstvenu teoriju koja će da opisuje sve četiri osnovne interakcije u prirodi. To je neki naš cilj. Da, a u principu vam je potreban i visok nivo matematike kako biste radili fiziku? Jeste, u principu je potreban visok nivo matematike, to je dakle iznad onoga što se svakako radi na fizičkom fakultetu. Pa nešto što vam je potrebno, to kao što sam rekao, to ako vam je potrebno nešto iz malo iz funkcionalne analize, vi ćete to naučiti. Ako vam je potrebno nešto iz topologije, vi ćete to naučiti. Da. A kako su vaše iskustva na fakultetu fizičkom? Pa, da vam kažem, fizički fakultet je jedna u vreme kad sam ja bio i je obilovao odličnim profesorima. Tu je stvarno bilo fantastičnih predavača i vrlo se rado sećam njihovih predavanja. I jedan od predavača je i naš sadašnji spoljni saradnik Voja Radovanović. On je recimo predavao elektrodinamiku nama i kasnije i na pozitronskim studijama. On je temeljan, jedan od najboljih koje sam susreo, a i bio je i takođe, recimo nam profesor Sava Milošević koji je predavao, on je umro, koji je predavao statističku fiziku i tih njegovih predavanja se sećam, to je bilo zaista izvanredno. Znači, bilo je jako puno dobrih predavača, uprkos oskudnim uslovima što se tiče laboratorijske opreme koje su nas pratili tokom studija. Kakva je današnja statistika kada je reč o upisu na fizičku? Loše, evo, to neću da nakrijem. Oni su ove godine morali da objave i čak i treći upisni rok i da nekako popune tu minimalnu kvotu, ali ja imam utisak da je taj problem pre svega neki opšti društveni problem koji se reflektuje na mali broj upisanih studenata na fizički fakultet, jer obično prosto, kad upišete fizički fakultet, vi imate kod nas, u našoj zemlji, mogućnost ili da radite u školi kao profesor, ili da se zaposlite na fakultetu i institutu. Malo je mogućnosti, recimo, da vi završite fiziku, doktorirate, pa da se zaposlite negde u privredi van IT sektora. IT sektor omogućava sve one koji imaju dovoljno znanja iz programiranja, jel tako? Ali recimo, mi nemamo neku snažnu privredu koja bi bila okrenuta ka nekoj privremenoj, ka primenjenoj nauci koja bi mogla da primeni nešto što je front savremenih naučnih istraživanja. I to je veliki problem. A od 2003. radite na Institutu za fiziku, kao saradnik na više različitih projekata koje je finansiralo Ministarstvo prosvete. I koliko mislite da je to bitno da Ministarstvo prosvete obraća pažnju više na takve projekte? Pa da, to je veoma važno. Sada, pazite sad, znači ja sam imam skoro 20 godina, odnosno više od 20 godina radnog staža. Mi smo tek sad dočekali da imamo oformljenu svoju fondaciju za nauku i da to finansiranje malo zaživi u odnosu na tih 20 godina mojih prvog koje sam probao baveći se naukom. Zaista je bilo trenutak u toj karijeri u poslednjih 20 godina kad smo mi recimo na projektu dobijali van zarade 20 evra mesečno po članu za sve. Znači za troškove, putovanja, kompjutersku opremu, znači oko 240 evra godišnje. Mi smo probali jedno 7-8 godina tako. I to je stvarno bilo vrlo nezgodno. Maltene ste morali da se dogovarate ko će kada, gde, koje godine da otputuje na koju konferenciju i sve. Sada se to nešto popravilo, ali i dalje mi, što se tiče broja naučnih radova ukupnog, stagniramo u odnosu na neki period od pre 10 godina. Znači, to je neki nivo koji smo dostigli i mi smo ga prevazišli. A što biste izdvojili kao neki od najzanimljivijih projekata na kojem ste radili? Pa svakako jedan od najzanimljivijih je recimo vezan za narušenje parnosti u gravitacionim interakcijama, na primjer.
Eto, to je, da, to. I to mi je otprilike najveći uspjeh, zato što smo uspjeli tada da objavimo rad koji je izašao na naslovnoj strani ovog američkog časopisa Physical Review Day. Tako da, eto, sa našom afilijacijom, sa afilijacijom iz Srbije smo imali rad na naslovnoj strani. I time sam, na to sam jako ponosan. I dobio sam posle godišnju nagradu Instituta za naučni rad vezano za taj projekat. Čestitamo. Hvala. U više navrata ste i zbog dodatnog usavršavanja iz fizike putovali po inostranstvu. Koliko često vam se pružaju ovakve prilike? Pa, u posljednje vrijeme, sad, dok je bila korona, naravno toga nije bilo, ali pre i posle često. Evo sad sam se vratio nedavno iz Čila i to iz jednog grada koji se zove Kiki, koji se nalazi u tropskom pojasu u sred Atakame i tamo sarađujem s jednom grupom fizičara koja je tamo ofrumljena. I vrlo je bilo zanimljivo iskustvo jer možemo da uporedimo kako i oni ulažu na ovu. Recimo, tamo sam ja prisustvovao otvaranje jedne savršene nove zgrade instituta koja je napravljena za fizičare i biologije i gde su bili predstavnici njihovog ministarstva prosvete koji su otvorili tu zgradu, što je za nas nezamislivo da se napravi jedan potpuni novi institut iz temelja u jednom kraju koji je udaljen recimo 2000 km od Santiago. Znači, ja mislim vi sad u nekom zabačenom delu Srbije da vi imate sad potpuno novi institut za fiziku sa vrlo kvalitetnim ljudima koji su tu zaposleni i u jednoj sredini koja je postala internacionalna. Da imate nekoga koji je iz Hondurasa, drugi iz Argentine, nisu svi Čilanci, imate čak i jednog Grka i tako dalje. Tako da, to je vrlo, vrlo bilo jedno lepo iskustvo. I vi onda sarađujete sa njima, tako? Tako je. Pa sad vam ništa nije prepreka. Sad imate Skype, WhatsApp i možete da razgovarate kao da... kao da ste tu. Tako da možda i ovaj period od korone ima neke svoje posljedice koje će biti dobre u stvari. Poboljšali smo komunikaciju elektronsku na daljinu. Jeste. A gde ste još bili tokom svog... Pa recimo, boravio sam na nekom postdoktorskom usavršavanju u Beču i to je bilo isto fino iskustvo. Video sam tamo kako se radi sve. Mada meni se više sviđa malo opušteniji način rada, mogu da vam kažem tamo. Je to dosta surovo i pred studente se stavljaju vrlo ozbiljni zahtjevi i mnogi od tih ljudi sa kojima sam tamo sarađivao, koji su bili u statusu postdoktoranta ili doktoranata, se više nisu bavili fizikom. Neko otvorio turističku agenciju, neko je počeo da se bavi osiguranjem i tako dalje. Sad, da li zbog finansijskih razloga ili možda zbog pritiska koji se nameće na ljude koje možda u našoj sredini nema te vrste pritiska. Zato što je u zapadnoj Evropi veliki pritisak na radna mesta u oblasti nauke. Tih radnih mesta ima malo i vi ste prisiljeni da stalno imate izvanredne rezultate da biste najpre dobili, a potom i sačuvali to radno mesto. A da li ste nekada zmišljali video da u inostranstvu da radite? Pa jesam u nekom periodu, ali pravo da vam kažem, shvatio sam da mi ovdje nije tako loše. Znači da postoje neki osnovni uslovi za rada, drugo to je škola u kojoj volim da radim i to ne bi dobro. A ovdje možete da sarađujete s vama? Da, sad više nema tih prepreka, možete sa bilo kim da sarađujete danas. Pogotovo kad se bavite teorijskom fizikom, vi niste vezani za neku laboratoriju. Ja mogu da radim bilo gdje, mogu na planini da radim. Nisam ja vezan za laboratoriju. To je velika prednost i to nije mnogo skupo u smislu da vi zavisite od laboratorija. Vama treba dobar internet i pristojan računar i to je sasvim dovoljno. Aktivni ste i kao referi u nekoliko naučnih časopisa. Yes. Koliko odgovornosti je na vama kada odlučujete o tome što... Pa ja se dosta trudim da svaki taj rad koji dobijem da referišem pažljivo pogledam, da vidim najpre da li tu nema nekih netačnih sudova, računskih grešaka. Ali taj posao obično ste prisiljeni da uradite za 2 ili 3 nedelje. I uprkos najboljem trudu često prekoračite taj rok, mada ja ne volim da ga prekoračim, ja znam koliko ne volim kada neki moj rad stoji na recenziji više meseci, ali mislim da je to jedan odgovoran posao, mnogi ljudi ga nažalost tako ne shvataju. Sretao sam se u svojoj karijeri sa 2 vrste ljudi, neki koji prosto baš briga, pogledaju to dijagonalno, a kažu to je dobro, to može da prođe dalje, ili pak opet pogledaju dijagonalno i kažu to ništa ne valja i ne može da prođe dalje, ali znači uvek sam se trudio da koliko god je moguće ukažem autorima na to da nešto poprave, pa da onda taj rad prihvatim za objavljivanje. Znači, nikada nisam, kada sam odbio rad, to uradio bez da kažem jasno obrazloženje zašto to ne valja i zašto mislim da ne zaslužuje da bude publikovano. Obično se tu rukovodite sa jednim načelom da li tu ima dovoljno
novih naučnih rezultata koji su interesantni publici tog naučnog časopisa ili široj naučnoj javnosti, a to je ipak jedna subjektivna ocena, nakoliko se vi trudni da budete. A koji su to časopisi? Pa imate recimo Physical Review Letters, Physical Review D, onda Classical and Quantum Gravity, Journal of, European Journal of Physics i tako dalje. Znači ima dosta međunarodnih časopisa koji su, znači ja sam referišan radovi iz oblasti gravitacije i uglavnom u okviru oblasti koje se ja bavim. Vi uvek imate pravo kada vas urednik i editor, kako se obično zove tog časopisa, kontaktira da odbijete da taj rad ocenite ako smatrate da on nije u okviru vaše oblasti naučne koju, za koju ste vi ekspert, ili pak ukoliko imate neki sukob interesa. A koliko vam je inspirativan neka taj aspekt vašeg? Pa to je veoma inspirativno i možete na taj način i da pratite koji su neki trendovi u oblasti koji se bavite. A drugo, ako se već vi sami bavite naučnim radom i objavljujete radove u međunarodnim časopisima sa recenzijom, onda je i vaša obaveza da budete i recenzent, zato što taj, jel tako, sistem ne može da postoji ako postoje samo autori, moraju da postoji recenzenti, tako da je to neka vrsta vaša obaveza. Kao što ste pomenuli, do sada ste objavili radove, već 50 radova u vodećim međunarodnim časopisima. Oni su citirani čak 756 puta, znam da ste nam pokazivali na... A jesam, pokazivao sam, da. To je za naše uslove, da vam kažem, to za međunarodne uslove nije neki veliki broj citata, ali za naše je sasvim pristojan i za oblast kojom se bavim, ja sam za sad zadovoljan. I koje su vaše iskustva? Šta je sve potrebno da sadrži jedan rad, kako bi on bio citiran? Pa mora da sadrži nešto što je u tom, što je novo, što je neki kvaliteta naučni rezultat, a mora da bude i možda nešto što je u tom trenutku u modi, što se ljudima sviđa, što je interesantno iz raznih razloga i što je na liniji onoga čime se bave najznačajniji istraživači u toj oblasti. A da li imate neke autore koji su za vas predstavljali neku vrstu inspiracije? Pa da, svakako, kad sam, recimo, uvek su mi se dopadali radovi Enoa, recimo, pa taj Treboma Zanelija, to su neki, znači dvojica čileanskih autora, Enoa je ovaj Belgijanac, pa onda dopadali su mi se takođe autori, recimo, mog mentora Milutina Blagovića, on me i naučio kako se pišu naučni radovi, kako. Pa njegovog saradnika jednog iz Nemačke, Friedricha Wilhelma Hjela, koji je zaista jedan izvanredan det, pa Jurija Obuhova, recimo, iz Moskve i tako, pa sam učio kako se to radi u stvari. To vam je zanat kao i svaki drugi. I pored svega navedenog, profesor ste na fizičkom fakultetu. Na doktorskim studijama na fizičkom fakultetu i profesor na našoj gimnaziji. Kako biste uporedili tada posle nekako rad sa ljudima na fakultetu i rad sa srednjoškolcima? Pa lepši je svakako rad u matematičkoj gimnaziji, zato što taj na fakultetu je na nekom višem nivou, tu već imate ljude koji su prilično upućeni u materiju, koji znaju šta hoće, koji su se opredelili već za tu oblast nauke. I nekako uvek rad sa mladima poput vas je uvek inspirativniji. Ja sam tu uvek dobio nekako, da kažem, lepša pitanja, zanimljivija, vezana za svakodnevni život, za neku primjenu nauke u našoj okolini. Tako da, uvek bi izdvojio rad sa vama kao inspirativni, definitivno. Učestvovali ste u radu Komisije za takmičenje iz fizike, bili ste zamenik vođe tima na Međunarodnoj olimpijadi u Vijetnamu, a i sami ste naravno bili takmičar. Kako vi gledate takmičenja i sve što ide uz njih? Pa prvo, takmičenja zašto mislim da su značajne u nekom ranom uzrastu za razbijanje trena? Vi kad učestvujete na takmičenju, naučite da za jedno kratko vreme morate da pokažete sve što znate, da uradite najbolje što možete. I kad se nađete na nekom prijemnom ispitu, bilo da li hoćete da upišete matematičku gimnaziju, bilo na maloj, velikoj maturi, vama to nije stres. Vi ste onu blokirajuću tremu koja neke učenike uništava potpuno prevaziš. I mislim da je to njihova najvažnija tekovina tih takmičenja, je to potpuno razbijanje teme i mogućnost da u nekoj situaciji, na bilo kom ispitu u životu, vi zaista pokažete ono što najbolje znate. Ali imaju one i svoju manu, ako postanu sama sebi svrha. A da li smatrate da su ona baš neophodna za razvoj mladih? U nekom periodu da, a posle ako se nekome to ne sviđa, oni ne mora da se takmiče. Imate izuzetno uspešni učenik koji to nisu volili, nisu želili da se takmiče i ne bi trebalo nikad insistirati da se takmiče ako ne žele. Međutim, ono o čemu moramo da vodimo računa je da naša škola, ovakva kakva je, ona opstaje zahvaljujući nagradama na takmičenjima.
Tokom njene duge istorije bilo je perioda kad su hteli da nas reformišu, ukinu, da nas ubace u neku kolotečinu, a tam, te nagrade na takmičenjima su uvek najveća brana tome da se nešaju naš nastavni plan i program na način na koji nama ne odgovara, razumete? Tako da mi kao đaci, odnosno vi, jel tako, kao đaci škole, kad se takmičite, vi štitite ovu školu za neke buduće generacije. Eto, to prosto vam otvoreno kažem. A šta je za vas ključno za postizanje rezultata? Pored toga što ste rekli da treba razviti trening. Treba da se redovno radi. Znači, mora redovno da se radi. Ne kampanjski, ne pretakmičeni, nego redovno, dovoljno ranije da se pažljivo, redovno radi i onda će sve stvari doći na svoje mesto. Ali nikako ono poslednje noći pretakmičenja se prelistava sad. Do pred samo, dok da se skloni knjiga sa klupe kad unesu testu. Toga nema ništa. To je samo put u katastrofu i greške. Mislim, možda su ljudi različiti, možda nekom to pomaže, ali ja znam da dan pre takmičenja nikad ništa nisam gledao. Da, to je dobro. Išao sam na pecanje. Da li mislite da ste se pronašli u ulozi predavača? Ja to mnogo volim, Lesa, to vi treba da kažete. Mislim da mnogo volim da prenosim svoje znanje, onako kako najbolje umem, đacima i da me to strašno ispunjava, zato što uvek imam nešto novo da naučim. Ma i pet puta da predajem istu lekciju, uvek ću je predavati na različiti način i kad imate publiku od drugih učenika, uvek to nekako drugačije ispadne, uvek bude drugi pitanja i nikada nije dosadno, prosto. Pa ja mislim da ste i dobro predavač baš zato što nekako razumete nas kao učenike. E, to mi je drago da čujem sad, no? I šta za vas čini jedan dobro predavač? Šta vi ja mislim da je dobro predavač onaj čiji učenici postižu nekakve rezultate, lepe nam, bilo na pismenim proverama, bilo na takmičenjima i da je to onaj koji ima dobru interakciju sa tim učenicima, kako sa onim koji su zainteresovani, tako i sa onim koji su nezainteresovani. I koji uspe i one nezainteresovane učenike bar nekad za nešto da zainteresuje. Ali to je danas sve teže, verujte mi. To je danas sve teže zbog ovih slika koje se na mobilnom telefonu menjaju u mikrosekundama. A koliko vam je teško da zadržite nečiju pažnju, baš zbog toga... Jako, sve je teže. Evo, verite mi, mnogo je lakše bilo pre 15 godina. Prosto, sada nekako svi hoće sve odjednom, brzo, mnogo je teže sada zadržati pažnju. Jer prosto, škola kao takva, ona je jedna arhaična institucija, ona je jedna inertna institucija. Ne može ona da prati sve ono što se sada dešava sa ovim tehnološkim promjenama. Niti verovatno i treba. Ali prosto... mora da pokuša da ide u korak sa vremenom, ali kao da sad sve više zaostaje u odnosu na ono što su vaše interesovanje, u odnosu na ono što je brzina sa kojom vi želite da učite stvari, ali prosto mi tome ne možemo da se prilagodimo. Šta biste vi promijenili u obrazovnom sistemu, ako biste mogli? Ja ne znam, znate šta, ja mislim da bi trebalo okrenuti od samog početka i sve pretresti duboko iskoro. Ono što ja primećujem, recimo, je da kad je bude neki kviz i kad bude pitanje iz fizike, da niko ništa ne zna. I sad, nemoguće da su svi glupi, iz hemije još gore. Znači da nešto nije u redu, da li nije u redu, da li mi predajemo previše abstraktno, da li to decu više ne interesuje. Šta je tu problem, ja ne znam, ali ja imam utisak da su naši programi verovatno dobri, oni su napredni, oni idu u korak, ali nekako ishodi, rezultati su očajni. Ne govorim o našoj školi, govorim generalno. I tu znači bi trebalo krenuti od vrtića pa pretresti od šestog razreda pa nadalje. Nešto, da li možda više tih demonstracionih ogleda koje ja sam izgledam? Možda ja grešim, jel tako? Možda više tih nekih audio-video materijala, možda više nekih seminarskih radova, možda više da učenici sami u tome učestvuju. Ne znam, ali to mora da bude jedna široka rasprava, jer to verovatno nije problem samo fizike. A fizika kao jedna apstraktna nauka, ona vam je primjer gde naši ljudi na kviz kad dođu, oni ne znaju ništa. Pa kao da nisu u školu išli. Pa znate iz vašeg okruženja, možda ne vaši roditelji, ali prijatelji vaših roditelja, pa oni ne znaju fiziku za šesti razred. Ne znaju relativnost, pa se sami sretali na slavama i tako dalje. Pa vam postane neko pitanje, vidite da ne razume relativnost kretanja, ne nešto drugo. A ti su ljudi išli u školu, završili su fakultete. Šta je to što smo mi kao profesori pogrešili da ih ništa nismo naučili? Da, to je dobro.
A sa druge strane, matematička gimnazija jeste stvarno izvan tog lokalupa. I mi nismo dobri sagovornici, zato što mi imamo talentovane učenike, posvećene profesore i izvanredne rezultate. I izgleda da mi imamo neku iskrivljenu sliku o našem obrazovnom sistemu. Ja kad sam došao na fakultet, bili su neki ovaj, koji su s nama počeli da studiraju, koji nisu znali šta je apsolutna vrednost. Ja sećam, dečka nije znao šta je, a šta, kaže, šta su ove dve uspravne crte, upisao fizički fakultet, i on ga je završio. I on ga je završio, sad, i sad, kako on završi i šta on zna, iskreno da vam kažem, ja ne verujem da neko ko sa 19 godina ne zna šta je apsolutno vrednost, on može sutra da se bavi bilo čime što je vezano za fiziku i matematiku, mislim. Nikada u to nisam verovao, mislim da ta osnova koja se stekne u nekom starijim razredima osnovne škole, u srednjoj školi, nikad više ne može da se nadoknadi, jedno. To je neko moje mišljenje. A koliko mislite da smo posle završetka našeg obrazovnog dela života spremni za sledeći deo, za rad, za posao? Ja mislim da je to veliki problem, da tek je pitanje čime ćete se vi baviti. Svakako, vi ste nakon našeg obrazovnog sistema spremni da se bavite i o naučnim radom i da radite u prosveti. A koliko ste spremni za neko tržište rada, ko zna. To, mada ja vidim da naši učenici postižu izvanredne rezultate čime god se bavite. Da li je to tako, IT sektor, gde god, da li imamo uspešnih i doktora koji su završili medicinu i tako dalje. Tako da, naša škola izgleda da nije taj ovaj relevantni uzorak u našem obrazovnom sistemu. Jer ja tvrdim da je ona najbolja obrazovna ustanova u Srbiji. Nema bolje od matematičke gimnazije, to je sigurno. Da. Kao đaci matematičke gimnazije, uglavnom najveću pažnju posvećamo, ne znam, matematici, fizici, informatici. Da li mislite da nam fali neko opšte obrazovanje? Znam da... Ja mislim da vi to da vi idete u korake sa tim opštim obrazovanjem. Vi vrlo lepo govorite strane jezike, osvajate nagrade na takmičenjima, na književnim olimpijadama, imamo i hor, šta? Znači, apsolutno vama ne nedostaje ni opšteg obrazovanja, ni opšte kulture, vidite, bavite se i novinarstvom i se. Prosto, svi ste vi na svoj način svestrani, jer svako od vas ima neko dodatno interesovanje u odnosu na matematiku. Tako da mislim da vam ne nedostaje i mislim da profesori koji predaju u našoj školi te opšte obrazovne predmete, da su se oni u najvećoj meri jako lepo uklopili i da su uspeli da nađu neku lepu interakciju sa vama i da vam to ne predstavlja opterećenje, nego da se trude da vam ti časovi predstavljaju razonodu i zabavu, sa retkim izuzetcima. Jako mali broj ljudi ima ovako neku razgranatu karijeru kao što vi imate. Da li bi mogli da uporedite sve vaše aspekte profesionalnog života i da kažete koji vam najviše prija? Pa svakako, neću vas lagati, ali najviše mi prija rad u školi sa talentovanom decom. To je ono što mi nekako najviše prija, jer mislim da eto, ja sam se zainteresovao za fiziku zato što sam imao dobre nastavnike. I mislim da je lepo da i vas zainteresujem za fiziku, čime god ćete se vi posle u životu baviti. To nije mnogo važno. To je jedan opšte obrazovni predmet, a da li ćete vi kasnije da studirate baš fiziku ili nešto sasvim drugo, nema veze, ali da vas makar zainteresuje malo da se bavite pitanjima sveta oko sebe. Da vam bude interesantno sutra u novinama da pročitate kada dođe do nekog značajnog otkrića, da razumete o čemu se radi. Da vam kontekst neki ostane. I za kraj, da li biste podelili sa nama svoje planove za budućnost, ne znam, kad je u pitanju naučni rad, nije vaše gimnazije? Pa, naučni rad ostajem tu gde ja sam šef laboratorije na institutu, nadam se da će ostati još. Tu ta naša grupa ima fini broj članova, da kažem, imamo dovoljno studenta koji upisuje naš smer, na sreću, uprkos smanjenom ukupnom broju studenta na fizičkom fakultetu, tako da u tom smislu nismo ugroženi, planiram do penzije da ostanem ovde u školi. Ako ne zabrane da profesori sa instituta i fakulteta rade u školi. Drago nam je. Hvala vam što ste bili. Molim. Naš gost, stvarno predstavljate veliku inspiraciju za mnogi učenike. Hvala Mila, puno to mi je drago da čujem. Dragi gledalci, gledajte nas i u sledećoj emisiji Iz našeg ugla i zapratite nas na društvenim mrežama.